što danas nismo rekli? Dobrodošli u vlogmas. Ukrasa nema, na. A, meni je lepa ova čaša. Pa vidite vi ovo jel. Ovo je toliko prljav posao. A mi se snimamo. Gde mi sad idemo? Idemo da snimamo vlog. Ne, idemo da dokupimo, ma nema tamo ni ukrasa. A idemo da kupimo sastojke za jednu tortu koju ću ja praviti u toku nedelje. Idemo da vidimo šta još ima od novogodišnjeg tih. I onda, kićenje jelke. Jedno čekam! Da krene, da se kruni po sobi. Ali ja iskreno ne volim da kitim jelku onako kao jako rano. Meni je ovaj datum, danas 13. da. 13. da. Prerano. Pa i sad je prerano. Da, pa da, da nije ovog tvojeg vlogovanja i toga svega. Mi smo uvijek kitili jelku posle kada. Ali smo prošle godine smo isto ovo vremena. Da, zbog snimanja. Ništa, idemo da vidimo šta ima, možda ćemo... Zapravo, nećemo dokupljivati ukrase, jer mama kaže da imamo dovoljno, ali da vidimo tako te neke stvarčice. Što da stavimo onu činiju? Stvarčicu. Ićemo ima. Može. Da vidimo i taj. Vidimo i taj. Ovo mislim da su kao ova jaja, samo da su drugačije. Uzit ćemo dva. Zapravo nam stvarno ne treba ništa. Možda uzemo te dve. Pa, što dve, dve razlike. Da uzemo tu. Ne, drugačije. A ta, vidi ova kuglica kao zlata. Ne uklapa nam se ova roza boja, a i pretežak je ovaj ukras, ali mi je baš sladak. Da mi si takva jelka. To su Bira Deluxe. Pogledaj ovo. Da mi si imaš takvu jelku, to bi možda dobro mogla da se napravi. No da, tigar. Šta je ovo? Tigar. Žirafa. Bože, što su slatka. Moram da uzem neko od nazad, znači uzet ćemo jedno ovo. Koji mi je još sladak? Pingvin. Gde mi je? Evo ga ovde. I uzit ćemo i Snežka. To je sve za dekoraciju, neću ništa da jedem. Sad sam shvatila da nemam nijedno gde da mraza, pa bi mogla da uzem ovog, ali da mu kao skratim ovo. Jer je on kao ukras. Da. Ja ipak ću ovog velikog gde da mrazića. Da. Dokupili smo, mislim, kupili smo dva ukrasa, ali svake godine mora da se doda bar jedan ili dva. I da, kupili smo slatkiše, koje ja kao neću pojesti, mada. Jako volim kad imam slatkiše, te novogodišnje da sebi kažem, e, čim se oni pojedu, onda počinje zdravo, ali ne. Danas se do ove godine neće biti takav slučaj, no. Žurimo kući da počnemo da kitimo jelku. Jer ja uveče imam neko slikanje i sve mi se tako nakrcalo jedno za drugim i to mi uopšte ne odgovara. Kad ti života limune, part 2, moraš sam da ih napraviš, a ja koje koristim mamu za preglede, jer ove video s mamom imam najviše pregleda do sada, ko nije pogledao, nek pogleda. Ja znam da vi volite to zadiranje u privatnosti, da je to najzanimljivije, mi bi najviše volili kad bi ja snimala reality, kad bi bilo ko zadruga, to bi svi najviše gledali. Malo ceđenog sokića. Ceđena mandarina. Od 1 do 10, s obzirom da ću da je popio, mora da ima prolaz, znači 6. Da, 6. Evo, došli smo kući i sada idemo da pronađemo jelku za koju niko ne zna gde stoji. Ajmo, Kiki. Ajmo, u potragu za jelkom. I evo je. A su tu neki ukrasi, a? Ne. Ništa? Ne. Evo nam ga ono postane. Da. Sad prvi korak, skloniti Kikijevu kućicu. Ne znam kako to gleda. Prvi korak završen, mogla bi se možda presvući u nešto malo novogodišnje, ali nešto nisam baš raspoložena za takve poduhvate. Čekam, dobro.
A? Pa što mora kao na ovoj dušini? Ma ne mora, da ostanem u ovom. Naravno. Ovo je sad kućna. Atmosfera, prošle godine smo se obukli u džemper i u sve. Možemo da stavimo ovaj poklon i ovo što si kupila. Pa mi ćemo raditi. Da. Ljudi, mi jako imamo puno ukrasa sa naših starih jelki dok nismo napravili ovu modernizovanu. Ne, to je to što sam ti rekla svake godine. Dok kupujemo, uvijek imaš. Ali da, ali ovo nije naša boja. Ne kažem da nisi bilo pravo. Imam ukras od kad sam se rodila, samo nam se ti ukrasi ne slažu. Ljudi, mi trenutno ne možemo da nađemo ukrase, ukrasa nema, na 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 na. To su isto stari. To su isto stari. To su svi, ovi su od, iz onog Merkura od pre 100 godina, to su sve... Neko nam je ukrao ovaj ukras. Neko, da. Su to moje barbike? Daj mi ih, molim te. A da, ovdje ima svega. Aj, izvadi mi ih, sećam se svega toga. Ta miriše i dalje. Ja ti se kunem da ova miriše i dalje. To sam ja frizirala. To sam ja frizirala. Ova, ja se sećam moje barbike od pre 1500 godina. To su ovo. Da, to je pevačica. Mama je otišla da pogleda opet do garaže. Vidio su ukrasi tamo. Ako si našla... Pa to su... Sam uplašio? Da. Ukrasi su pronađeni. Evo ih, a da vidite poseban ukras. To je Kikijeva capundija. Pustila sam no copyright Christmas music da ne moram da brinem. Da li će me copyrightovati? Jao. To su nam one mede i tako. Jao, prvo jelku da... Idemo da postavimo jelku. Ovo je. Okay. Poklon, da. Pa reci. Pa evo, počinjemo. Da kikimo, odnosno da sklapamo Jelku Jelkić. Pa što si ti, Kiki, došao da mi je znati? Pa ovdje. Ništa bez mene. Znaš da ovo nešto nije moglo? Ne. Eto ga. Šta? Da stavim masku. Što ovo tako leti, ova prašina, ili šta je, ovaj, sneg, da ću da kijam. Ako ja budem pomogla, bit će brže. Logično, svaki mora da obliš. A što se ova mašina sad čuje, mama? Uopšte nije zabavan posao, u smislu kao čisti, kao jaj, pa huljice, kišćenje, to ne. Ovo je toliko prljav posao. Jako smoran. Jel da? Znači, lepo je samo kačiti ukrase, a ovo dok dođeš do ukrasa, užas. I užas raskićavati posle. Ne liži noge, Kiki. Koji to, obuću s čarak. Idemo da završimo sa raši... Sa čim? Sa krančicama. Sa rasklapanjem jelke, onda se javljamo da zaknu novi krš. Se javljamo. Mama je insistirala da ustavimo stavljanje posljednjeg dela. Svaki put mislim da je naša jelka lepša i svaki put je sve ružnija. Ajde. Naša jelka je najlepša. Ma da, pogledaj kakva je ovaj... Ma, vidjet ćeš najlepša. Ajde. Ja kažem masku. Vidite moje papuče nove. Harry Potter. A što danas nismo rekli? Ne. Dobrodošli u Vlogmas. Dobrodošli u Vlogmas. Da. Evo je naša jako lepa jelka. Pomeri malo u desno. Kriva. Nije kriva. Ta manje. Koliko ona visoka? Jedno 190. Koliko? Pa nemam pojma. Možda 108. Koliko više od mene? Ne znam koliko je više. 180 možda. A si prdno opet? Prvo da usisam ovo. Znači, užas. Pogledaj čena. Je li ide prvi ukras za mišljenje želje? Da, i prvi i posljednji. A dobro, ali ne ide taj crveni, mama. Što? Pa šta će nam taj zamišljen želje, zato što je jelka, tvoj crvena boja. Moja želja. Kao crveni kolač. A čekaj, znači samo s jednim ukrasom se zamisli želje. Prvi koji zakače zamisli želje za sljedeću novu godinu. Upravo zamišljen. Pa s ovim. Može, ja ću s ovim. Ili daj meni to. Ajde. Jesi zamislio? Ne. Zamislio. Ja ne znam što da zamislim. Ja zamislim. Evo ja, ok. Kikijeva želja. Da on zamisli. Ja si zamislila, Milka.
Bože, što smrdi ovaj jedan, znači ovaj cirkul, mi je sad ćemo nekad završi. He, a što misliš da sljedeće godine skroz promenjamo ukrasi? Sljedeće godine ćemo svašta nešto promeniti, pa možda i ukrasi i... Da li je to nagovešte? Ona se mrda. Pa mrda se, ne znam. Pa treba? Pa ne treba. Vidješ? Na igre. Baš bi treba, samo ne znam da li da stavimo sjelice. Vidite ovaj ukras što je lijep. To je unutra kao pero. A onda koji su ružniji stavlja iza. Dobro. Kiki jako ljubi. Ovo su nam isto dosta stavlja. Da. Ja sam nekad neće jesio samo taj jedan da probam, daću tebi pola. Šta je to? A ovdje je, vidiš li ona uzela lepe da stavlja. A meni dala ove zavlje. O Bože, što je ovo dobro. A sad ću dati. Jako slatko, kao novo jaje. Baš lepo. Ba, evo sve preporuke za snowman mousse. Ajde, slatko, gdje mi voda? Lepo. Baš mi je ova lepa, Bože. Ovo mi je baš interesantna. Mislim da bi bila super još jedna. Jao, meni je lepa ova čaša. I ovaj smo novi kupili, ali vidjeli ste to, nego ovako izbliza na ovom svetlu. Pa za mi. Ne znam, ovako. A ima loptu Happy Birthday. A, ovo ide tu. Imamo, nisi pokazala mama, to perije. Šta da pokažem, to perije, evo perije. Perije iz kineske radnje. Bože, a pogledajte vi koliki je ovaj ukras, kao glava. Aj molim te, dođi ovdje, sve ću ga staviti pored tvoje glave. Pa šta? Bože. On može lijepo da ide dobro. Ali čak, gdje ćemo ovaj cvet? Jel nam cvet bio vrh? Jeste. Izvinjamo se zbog haosa u predelu... Svega. U predelu svega, pa da. Gdje su nam još neki ukrasići? Mislim da je... Evo, to je to cveće. Evo ima ti ove kokošku. Mama. Pogledaj ti ko. Koliko? Mislili smo da smo pri kraju. Jao Bože, evo ptice, ali ovo je ptica koja ima, ovo je ptica iz Merkura, se sjećate kad je bio Merkur u Novom Sadu? Jao, i ovo je iz Merkura od pre... Ovo je ukras, ide li? Nije, to su dva ukrasa. Ali vidim, ovo su zalepili. Nisu. Srasli za godinu dana. Bože, vidite ovog anđela. O, ne vidim. Ovo je isto staro. I ovo je isto staro 1000 godina. Isto je iz Merkura. Merkura. Je li to znak neki što si mu slomila krilo? Nije krilo, nego mu se slomila ovo iza. To je strela, amorova strela, znači ljubav. Nije amorova strela. Jeste. To je znak nešto u vezi ljubavi. Sigurno. Nije to strela, mama. Pa šta je? A luk za strelu, nema čak ni strelu. A može da ide na jelkon i dalje, evo i dalje. Ali ljubavi. Moguće da se polomi, o. Ali kad zalepiš nešto što je puklo, više nije isto. Ja mislim da ovo ljepka više i nema. Da li su vam ružne ove klizeljke? Meni jesu. Jesu. Ha? Jako su lijepo. I prošle godine vam se slomio ukras. Ko je prošle godine slomio ukras? Ja. I ove godine je. Pa pogledaj snimak ponovno pa ćeš vidjeti. Dobro. Slomio. Da. I ove godine je veštački snegić. Koji smo prošle godine jedva našli. Ja našla danas, ne danas, neki od Kineza. Pa što nisi kupila još? Kupila sam gdje, mislim da tu je negdje, u Špajer. Jo, Bože, što je odvratan ovaj sneg. Imamo drugi, to je Kiki se pokid. Tu će sad mama da namesti. Kako će? Prelepo, dok se samlja vrh, zvoni više. To nešto znači. Čekaj, čekaj. Pa zar nisi zamislila ženju dok si stavljala? Ja me zamišljam. Ko ti rekao da ne zamišljam? Bože, kakva lepota. Ja, divno. Da li ćeš ovaj sneg ovako da ostaviš? Pa ovo su momak i devojka. A kupila si ti novi sneg? Pa sam ti sad rekla da to našla. Ovo su mo... Sa šljokicom. Pokaži sneg. Ovo su momak i devojka, nisam ni znala da ih ima. To su brat i sestra. Ne znam šta sam kupila. Kiki. Ti si kupila ćebe.
Stonjak. Prošle godine nisam uvijek, baš je ovaj stari, ovo treba da se... Ne treba, on treba da služi kao potpora. Sanke. Na koje idu... Jao, nije Coca-Cola. Jao, Bože, ja sam skupljala to iz Coca-Cola stano dok sam bila. Čekaj, mogu da stavim. Evo ga. Njih dvoje će da stoje na sankama. Jao, što su nam lepi. Samo ćemo to malo oko tvojih nogu gurnuti. Jao, divno. Imamo i Deda Mraza jednog malog, ali mislim da ćemo kupiti nekog malo većeg. Ali do tada... Ima lepu facu, meni je kod ovih kupovnih... Ima veliki tamo. Aha, tamo u Ćošku. Meni je kod ovih kupovnih Deda Mraza... Bitno da imaju lepu facu, ovaj Deda Mraza ima stvarno lepu facu. Onako Deda Mrazovsko. Zovite Leviatan, ovo kuće spava na kesama. I prašini. Zaboravili ovaj ukras. Nađa. Sa gumicom za teglu. Koliko taj ima godina? Nema, taj od prošle godine. Da. Pa vidite vi ovo jelku. Ali ugasit ću sve. Ugasit ću, ali samo da vidite kako je lepa naša jelka. Stvarno lepa. A, mislim da i Sneško zaslužuje da bude na tepihu. Ljudi, gotova nam je jelka Jelkić, malo je kriva, ali mi ćemo to da popravimo. Hvala vam što ste gledali i vidimo se sutra. Gledajte nas opet. Ma da. Sutra možda ću da pravim markizu ako stignemo, ako ne onda... Ali ove nedelje pravimo markizu, ja sama pravim markizu, tako da... Ko će to jesti uopšte, ali dobro.